Želim samo da kažem zavezano za Minu za to pismo, jer mislim da je meni najviše informacija prenela, bukvalno. Naravno, nisam, joj, ona je svrata, samo ono, žao mi je što dobila kaznu, stvarno, ona je znala da to ne smalo, očigledno je, iskreno bolelo je uvo i eto, žela da svima nama bar malo nešto olakša, teža, nebitno. Meni je i tekako olakšala u trenutku kada mi je rekla otežala, ali hvala joj što mi je izdala neke informacije. Što sam, pa znam zato što znam, poznajem svoje roditelje. Želim samo da pozdravim puno svoju mamu i da joj kažem da joj se izvinim zato što sam ispala naravno po svaki put u životu jako naivna i budala i što znam da zbog mene prolazi napolju pakao verovatno, ali nek se ne brine, sad će ovo da prođe. Naučila sam mnogo iz ovoga, neće se više ponoviti ništa, sad ću biti... Nešto neće da jede, ona jadnik čovak. Biću onakva kakva sam trebala da budem od početka prema nekim ljudima, i očigledno tako te više poštuju. Tako da to je to. Što se tiče, ne znam, ovo Mina, Jackson, Jelena, to što neću ja da komentarišam, to meni, mislim, neću da se mešam, to nema veze s tim. Nema šta, nisam imala nisakim neke specijalne sukobe s ljudima s kojima sam završila, pa ne treba, ne pričam ja njima.